Nema problema. Jedan radni dan. Obično ustajem rano, u 7 sati. Pre posla ne doručkujem, samo pijem kafu i slušam kratke vesti na radiju. Posle kafe idem na posao. Stanujem blizu posla. Do njega idem peške 15 minuta. Već od 8 sati sam na poslu. Ali danas telefon zvoni već u 15 do 8. Zove radnik sa gradilišta. Direktore, imamo problem. Nemamo materijal. Bez materijala radnici ne mogu da rade. Zovem stovarište. Nikakav problem, kaže šef stovarišta. Problem je rešen. Otvaram poštu i čitam mejlove, ali telefon ponovo zvoni. Javlja se menadžer sa gradilišta. Ivane, Slavko ovde. Imamo problem. Kod nas na gradilištu je inspektor iz ministarstva. Kaže da ti moraš da potpišeš dokumente. Srećom, moja kancelarija je blizu gradilišta. Zovem vozača telefonom. Ne javlja se. Gde je vozač? Ne mogu da idem bez vozača. Zovem asistentkinju. Ona kaže, izvinite, imamo problem. Vozač danas nije na poslu. Bolestan je. Moramo da zovemo taksi. Nema problema. Može i taksi. Posle gradilišta dolazim u kancelariju. Asistentkinja kaže, direktore, imamo problem. U vašoj kancelariji sede partneri iz Mađarske. Čekaju vas već sat vremena. Vaš telefon nije dostupan. Molim? Gde je moj telefon? Nema ga. Da li je u taksiju? Ili je na gradilištu? Žurim kod partnera iz Mađarske. Izvinjavam se. Izvinite što čekate. Oni odgovaraju. Nema problema, ali mi nažalost moramo sada da idemo. Imamo avion za 2,5 sata. Kažem, žao mi je, izvinite. Kakav dan. Vreme je da napravim pauzu i da popijem kafu. Zovem asistentkinju. Ona kaže, direktore, imamo problem. Žao mi je, nemamo više kafe. Uzdišem i kažem, nema problema. Može i voda.